Sada pantomima je nešto što svi igramo kod kuće. Glumci bi trebali tu budu još bolji, pošto je to negde... Sigurno. To se radi na drugoj godini Paksa, verovatno. Da. Ti sad na masteru, tebi je to drugačije. Šta ti sad posle ovog mastera? Šta si ti onda? Mi smo tim naučili. Ja sam onda glumac. Muzičko. Posle glumac master. Posle mastera. Gde muzika. Znači, mora master pa da budeš glumac. Da. Master. Okej. Okay. Jeste, jer ste vi imate master? Ja sam četvrta godina. Da, ja sam... Si najmlađi, izvini, da. A ja sam sada upisao master. Ja još nisam master, ja sam padavan. Ne, nemam master, ja sam ovaj. Aha. Ja sam, da, ja sam osnovne studije završio. Ti si ono pre ja ovih... Da, imam master i padavan, ja sam padavan. Ja nisam master još. Okej, okej. Jesmo se podelili parem. Što parem, ako kako sedimo, muškarci, žene, žene, ajmo. Ajde. Ko hoće da bude prvi? Pa bolje glumci, aj glumci. Aj vas dvojice. Znate ono, pesme pogađate. Jel slušaš ili pokazuješ? Ja ću da slušam. Izvolim. Ajde. Slušaj, znači ono, bez usta, nema dobro, usta, dobro, nego da. Prstima, pantomima, mora objašnjanje telom, rukama, snalažem. E, čekaj, treba pogađam pesmu. Pesmu. Tako je. Svako od vas ima po... vidimo, ima svako od vas dobija po dve pesme. Ko najbrže pogodi, taj je ovaj, pobedio. Može. Režija, pojačajte muziku. Srećno. Bojana, da li... Svoji kosu da li dakle se primi... Jel buka? Ide, ne, ide, da. Jel radi, jel buka? Da, da, da. Dobro. Ajmo, 3, 4, sad, može pesma. Miš je dobio grip. Miš. Eć, Kija. grip. Miš je dobio grip. Bravo, bravo, ajmo dalje, još jedno. Bravo, bravo, odlično. Za vas 20 sekundi. Sljedeća pesma. Ovo je to. Kako se zove, jel? Treća reč. Kako se zove? Druga reč. Što treća? Zemljotres. Eksplozija. Bomba. Bebe. Pukla je bomba. Pukla. Pukla mi je... Pijem. Drugu reč od nas. Treća reč. Spavam. Budim se. Što treće? Mamurac. Džangrizam. Pukni džangrizam, čovjek. Pukni Zoro je bio. Šta je da je Zoro? Pukni Zoro. Pukni Zoro. Mi imamo klip za to, kada Zoro, pravi Zoro, pukne. Pukni Zoro. Da. Ide i pukne Zoro. To, pukni Zoro. Bolji si bil. Zamisli. Koja pogađa, koja neša? Samo sekund. Ja objašnjam. Samo sekund, ne počinje još. A posle se rotira, jel? Ne, to je to. Ne, to je to. Ja volim ovu igru.
Da, super, ima, pa možemo poslati da džuskamo, to voli. To je insistirala Bojana. Dobro, meni baš da džuskam. Kao luda. Ok, možemo, i njih dve za sada je rekord minuti, koliko je bilo, 20? 20. Ajmo, može. Čekaj. Slike u oku. Nema, Nemanja. Ok. E, nema ustima to, nego... Slika. Oko. Tri reči, oko je prva reč. Slika je prva reč. Da. Slika u oku. Dobro, slike u oku, ok, ajde, prihvatamo. Što? A slike u oku, ali je dobro, ajde. Rekla je slike u oku. Rekla je slika, ali u redu, ajde, idemo dalje. Jedna slika, da. Više slika. Dobro. Džubre volim. Džubre volim. Aha. Dve reči. Kako dve, molim se? Tri reči. Druga reč. Srce. Volim te. Ljubav, volim te. Da. Ljubav. Prva reč. Šta? Prva reč je ljubav. Ne, ne, druga. Nemoj da vičeš, nego samo ovako. Prva reč. Što to, Bog te, sad da radim, to mi piše sve, nemoj to. Čekaj, druga reč je ljubav. Ne, ono, volim te. Da. A prva reč je... Keso, pogledaj, da. Baci, baca. Ne. Keso. Okej, okej. Nastavljam pa. Aha. Džubre. Džubre volim te. Ali kasno ste kao re, momci, čestitam. Grozno. Najbolji ste glumci, obe nema šta. Ne, bile su dobro, ali ste za minuti 45, a njih dvojice su za minuti 20. Zaslužili ste svi poklone. Verovali ne, gotovo, moramo završavamo za 4 minuta.